Već neko vreme unazad želim da isprobam čoko beton kremu za dekorisanje torte. To je inače krema koju uglavnom koriste za ispod fondana, odnosno kao podlogu za fondan koja odvaja tortu od fondana. Sad vidim da je sve češće koriste kao samu dekoraciju i ja sam rešila da je probam. Međutim, pošto nisam bila sigurna u sam postupak pravljenja, recept sam znala, ali nisam znala da li će to dobro ispasti. Torta koju sam iskoristila kao zamorče, da tako kažem, ili ti za ovaj eksperiment je torta koju ću sutra pokloniti mom Nikoli za dan zaljubljenih. Torta koju sam napravila je neka jafa torta, jednostavan recept, znači kora je kao klasična kora za domaći jafa kolač, pet jaja, tri kašike brašna, dve kašike kakaa, rendana kora pomorandže, pola čaše ulja, pet kašika šećera, sve to ispeći i kuće divno miriše, verujte mi. Kora je tako sočna da nema potrebe da se natapa. Fil sam pravila od slatke pavlake, isto rendana kora pomorandže i ređala sam i ove kolačiće jafa. I onda sam napravila čoko beton krem. U stvari, postupak je sledeći. 400 g bele čokolade istopiti na pari i sa strane umutiti 250 g margarine ili putera. Ja sam umutila margarin i onda polako dodajete čokoladu rastopljenu, ali prohlađenu. Filujete tortu i ono se posle par sati u frižideru stegne i bude tako čvrsta da ne dozvoli da torta iscuri sa strane. Stvarno je prelepa i dekorativna. Još samo da savladam tehniku zaglađivanja, kao što sam to uspela i sa šlagom, verujem da ću lako i sa ovim. Nadam se da vam se tortica sviđa. Kliknite plusić za follow za još ovakvih recepata.